Evo ovdje piše u analizi, znači pjevačice odlaze, solo karijere, uništili ste i njih dvije. Ma evo sve smo ih uništili, svi su procvetali pored nas. Gocu Tržan ste potpuno uništili. Jesmo, eto. I ovu Ivanu ste potpuno uništili. Jeste, eto Ivana morala da se uda na kraju. Jer se udala? Jeste. A neka je sa srećom. Neka je. I reci mi, čime se ti baviš sad kad nema muzike u nekom... Aha, pa ja radim u nekoj marketinškoj agenciji. I sebe si uništio potpuno. Pa jeste, to sad se bavim malo marketingom, ali na drugi način. Čekaj, ali u svakom slučaju nema sad u bliskoj budućnosti u planu da se vratiš u muzici, da pokušaš ponovo neki... Ja ne znam, evo pričao sam pre neki dan sa Milanom o tome da napravimo TAP 011 juniore. Aha. Imamo 2 preslatke devojčice i još da nađemo neka 3 dečačića i da napravimo TAP 011 juniore. A koliko imaju godina te djevojčice? Pa za sada imaju dovoljno. 16. Sram vas bi. Pa juniori. Hoćete da uništite i te djevojčice? Mi ćemo da im napravimo jedan dobar album i oni će da idu... I onda i samo pravo poslije toga. Pa onda ćemo mi njima da budemo gane. Pa vidiš ti, niste se vi loše sjetili. Onda da dođemo i mi pa nama da napravite jednu ploču. Može. I mi bi to prodavali, tu ploču, preko 100.000 primjeraka i da si uzmemo pare. Može, to morate da pričate sa Milanom, Milan je autor. Ajde, važi, mi ako po ploči recimo uzimamo po euro, sami euro, to je ništa. 100.000 eura smo plus a gdje tu porez i PDV? Eto ih, sve za strane. To ne plaćamo. Sredit ćemo mi to. Nećeš nikad moći da zaradiš 1 euro po ploči. Zašto? Pa kakvi, nema šanse. Ako je cijena ploče 20 eura. A za koga da izdate, za Gorato? Ne, nego gore neko je najjači sad uvođe ove golo u djecu prikazuju Grandu, ali onda morate da ubacite i malo nekog etno zvuka. Ubacit ćemo. Što nam preporučuješ ti ovako mi da radimo? Ti i Milan? Pa ne znam, ja mislim da vi najbolje radite to što upravo radite. Da super, da se duhoviti, da ja vas moram da hvalim ako vi mene niste htjeli. Nema smisla to da pričaš. To nije normalno, to stvarno nije normalno da nam govoriš. Znam da mi se dešavalo tu u par navrata kada smo bili u Crnoj Gori, tu spavamo u hotelu Crna Gora i onda upalimo radio uveče i onda slušamo tako neke vaše emisije i siti se i smejemo. I barem lepo možemo da zaspimo. I sad ti misliš, ja vidim lijepo, da sad neko tu u hotelu Crna Gora, ovi što su nastupali večeras, Romana Prodi ili ko znam ja tu od tih pjevača, oni sad ovo slušaju i smiju se. Od kad se Romana Prodi bavi muzikom? Pa ja mislim od malih nogu. Izuzetno je talentovan. Jel jeste? Prelijepo, mogu ti kažem. Jel gostuje neki bend večeras tu u Podgorici? Ja ne znam, vjerojatno gostuje, ali ne vjerujem da se smiju, jer ovo su ozbiljne stvari. Pričamo o raspadu grupe TAP 011. Ako možemo pričati o raspadu Jugoslavije 100 dana, možemo i o vašoj grupi barem jedan dan. A jeste, eto, ako ništa drugo, možda će i o nama da pevaju posle neke pesme. Neki novi klinci jednostavno. Poput onih sve isto, samo njih nema. Tako je. Zaslužili ste, ako ste išta, da imate jednu noć posvećenu samo vam. Pa hvala vam. A reci mi kad smo već, ajde da pričamo i o parama zbog nekih ljudi koji žele da se počnu da se bave ovim stvarima. Jeste li mogli vi išta zaraditi dok ste radili? Pa jesmo, ali nije to ništa toliko ozbiljno. Što to znači? Nisam mogu recimo sebi da priuštim tu recimo neku lepu kućicu na moru. Bilo bi ti bolno. Što? Bilo bi ti bolno. Pa šta me briga, barem da mogu da izdajem tu kad je turizam, 3 mjeseca da izdajem tu i da uživamo. A možeš od marketinške agencije da obezbijediš kućicu na moru? Pa sad sam tek krenuo, mislim da kad budem napredo da ću moći. A imaš i ambicija u tom poslu? Pa imam, imam. Pa nekako sam i muzika ti je jedan vid marketinga, nekako sam 10 godina bio na tržištu, barem ako se u nešto razumem, mislim da se razumem u taj marketing. Znaš ti što je najpametnije, mislim po meni, evo ja sad Eto vi kad budete htjeli da snimite tu ploču, ako hoćete, možete da me zovete da se dogovorimo da ja radim marketing. Eto, to ćemo taman uraditi. Pa mislim da bi to bilo najbolje. Ali moramo ti kažem, i banke nemam. Nema problema. Imamo ovu crnogorsku... Tako da bi nam ti morao
dati jedno 5.000, na primjer. I da nam radiš marketing. Ne, evo, možemo Da nam sve da daš se 50.000. dogovorimo. Ako treba i da se uloži nešto u taj projekat, sve, ono. Hajde, pričat ćemo, nego ja sam htio ovo da kažem. Znaš što mislim da je najpametnije u ovom trenutku raditi? Drogirat se i pit bensedine. Ove sada ti je ozbiljno. Moraš, ne ti, nego svi mi. Tablete, znači svaki dan. Ne, ja samo više ovo što je na biljnoj bazi. Imaš te tablete koje su na biljnoj bazi. Te bromazepame i to sve bez veze. A ne valja to ništa. To je izašlo iz mode. Ne, to, baci to. Hemija. Jel reklamiraju kod vas ovaj persen? Ne, kod nas samo to ti je u najbolji lek za smirenje na biljnoj bazi. U mošak imamo mi novi... Znaš što kažu da je dobro, da se popije droga, da se popije droga i kašika meda poslije toga. Aha. Malo droge i kašika meda. A jeste, med valja za imunitet. Kao drogu potpuno ubetonira dolje taj med. Ne, med je tu samo služi za imunitet. Kod nas u Loški samo reklamiraju. Ovo što žene stavljaju, pa mogu da trče kad je onaj dan, oni dani kad su u mjesec. Kad dobiju periodu i prašak. Imamo prašak. Koji bi biti dobar bio prašak, te mi pošaljemo odavde. A čekaj da te pitam, ima li u Srbiji ova reklama? Sigurno ima. Stanite, uništit ćete mi košulju. Ima li ta reklama? Nema. Veniš. A ima. Stanite, uništit ćete. Pa možeš i naći gdje su te televizije koje mi tu i da zapalimo. Mi ćemo ovome, a ti tamo da zapališ te reklame. Ima to je ovdje na Pinku, Pa ali zapaliti to taj Pink. Ako gdje vidiš tu reklamu, ne zapaliti. I ćemo mi doći bombama. Prvo da zapalim televizor kod kuće svoje. Može i to. Pa jeste, da ne gledam to. Znači ima i tamo, stanite, uništit ćete mi košulju. A moramo i tebe da pitamo, pojavio se u Crnoj Gori jedan veliki problem. Malo ćemo se vulgarno izražavati, ali to trpi taj problem. Znači, kurčenjave ruke. Kod nas, nemoj da se ljutiš, malo smo, kažem, vulgarni, ali to je tako tako se kaže. To je kad čovjek izađe iz WC-a, pa nije obrao ruke. Obavio malu nuždu, a nije oprao ruke. Znači, njemu su ruke kurčinjave. Njemu su ruke kurčinjave, je li tako? I on se sad pita sa svojim prijateljem, i rukuje samim tim, on kurčinja i ruke svojega prijatelja. I to tako ide do besvijesti. Ima li toga u Beogradu? Da ljudi kurčinjaju jedni drugi? Pa naravno. Jesi li ti nekad nekoga iskurčinjao? Ali iskreno. I koliko puta. A ja znaš još nekoga sa sigurnošću. Ja mislim da je svako od nas to uradio minimum 2 puta. Ko je uradio to? Moraš i ti reći, brate. Pa ne znam. Kurčinjao i kurčenjave. Teško malo. Yes. Malo je teško.